Sinoć je došlo do žestokog konflikta između Lune i Marka. Mnogo stvari dovode do toga da se ovaj par sukobljava, sinoć je jedna od varnica bila ta da je Luna ustala i počela da hvali Mensija. Ona je branila Crnogorca, a u jednom momentu je počela da navodi neke stvari iz spoljnog sveta. Đoganijeva i Ajdar Pašić je hvalila i hvalila dok je Marko prevrtao očima, a kada je počela da priča o vezi sa njim, situacija je počela da se komplikuje. U jednom trenutku došlo je do saznanja da je Luna bila, to jest da se viđala sa Mensurom van zadruge, to jest pre njenog ulaska u pomenuti reality, nepopularni imaginarijum na ovim prostorima i šire, a da li je to istina ili nije, ili su samo spekulacije, već će vreme pokazati u nekoj skorijoj budućnosti.